radi klipove, boli glava, ljudi, jeste, molim vas. Dakle, našao sam. Znači, zoveš Kaju i ima da je kaže da je voliš najviše na svetu i da ti oprosti. Ne, ne, ovo si zadnje dobro. Ovo zadnje, nemoj pico. Dogovorili smo se samo da je zovem i da je kažem da je volim najviše na svetu. To smo se dogovorili. Pađe, loš mi, ja u live-u pušim cigaru, a ti, sine, ne možeš da pušiš cigaru, jebi ga. Pa kad si iza kamere? Pa, brate, jebi ga. Bolite. Produkcija. Bolite. Bolite uvo. Spremi telefon. Si nama živ iza. Spremi telefon. Koji bre telefon? Pa, brate, ajmo, ljudi, nemamo da zove Kaju sad u pola 11, pa ima... Da ima me da napuši od... bivša žena. Na film sad. Ljudi, hvala. Ne mogu ovo da pođu. Sakib, hvala. Ajmo, ljudi, nema smisla. Pa tek onda će da me napuši. Ima da je zoveš sad. A šta ako ti izgubiš? U zadnji čas. Neću. Onda ubrzavamo snimanje pesme Rakija. Može. Čim je prođe glas. E, radimo sledeći izazov. Znači, on ćeš izgubiti 99%. A sledeći izazov je, ako ti mene pobediš, snimam ti pesmu u roku od 3 dana. A nije fair samo ti da pobediš. Pa evo, dao sam ti izazov, šta? Pa ne može, mora grlo da mi prođe, još 3 dana. Ne treba ja da ga libam, brate, sad nije to... Ne može za 5 dana, šef. Montana, hvala. CSGO, ako sam dobro pročito, hvala. Ajmo, imamo šanse. Da se ne svađam dodatno sa ženom bivšom, da je ne zove sad u ovo vreme. Ima da me napuši, pošto je kasno. A normalno, jedva čeka. Ima da je ima razloga. Da ima... Hvala, braćo. Ajmo, imamo fore, ajmo. Nema Neđo 009, hvala Nikola Senak, hvala. Ajmo, ljudi, imamo šanse. 2 OKB, ako sam dobro pročito, hvala brate. Neđo 009, hvala. Ajmo, imamo šanse da pobedimo, imamo šanse, ljudi. Nemojte dodatno da zovem sad Kaju ovo doba bivšu ženu, znači ima da me napuši samo tako. Neđo 009, hvala, brate. O, brate, hvala puno. Hvala svima. Imamo šanse da pobedimo. A posle idemo one drugi izazov. Valentin Montana, hvala. Imamo šanse, braće, da pobedimo. Imamo šanse, ljudi, da pobedimo, a posle idemo za pesmu. Ovo je izazov koji smo obećali. Samo da se dodatno ne posvađam sa ženom, ljubim vas. Montana, hvala, Neđo 009, hvala. Montano, hvala. Hvala svima koji šalju. Moramo da pobedimo, ljubim vas, brat. Valentino, Idol, hvala. Montana, hvala. Valentin, hvala. Moramo da pobedimo. Ovo je zadnji čas. Čuvajte energiju. Ovo je zadnji čas da pobedimo. I posle idemo izazov. Montana, hvala. Posle idemo izazov za pesmu. Čim i prođe glas, u studiju sam. U produkciji. I jedan deo ćemo pustiti za snimanje pesme. Delić, kako ja grešim i ostalo, ili pobeđim. Jau, nemojte to. Ajmo voz, ljudi, pa nema smisla, brate, ja. Ajmo, zoveš Kaju, ajmo.
Ne, ajmo ljudi, ajmo. Pa ne, o ne. Onda nema ništa od Facebook, nema ništa. Pa daj, nema. Ajmo Milose, zovi Kaj sada, zovi. Hvala svim gifterima. Ne znam broj na pozadju. Kako ne znam broj tvoj gleda? Gdje je broj sada? Alo? Ajde, ako ima neko od vas, neka pusti ovdje KM broj da okrene čovjek ženu. Sad će da ga napuši kurcem, usraće ga kaj. A sljedeću da zove kolegu Vladu. Ostavlja vas sve zemljani. E ti našao broj? Da je volim puno. Da spikir. Upali spikir. Da je volim puno. I da ti oprosim da si spratim. To nismo rekli. Dobro, to ćemo sljedeći. Ajde. Sad čuti. Ajde. Kalo. Ovdje tvoj bivši suprug, šta radite? Jebemo se. Molim? Šta? Šta bi radila? Vidi, ja te i dalje volim. Ne dajem nikome, bre, to mi mali ovo Emin. Njegov broj, nemam kredita. Što hoćeš? Ništa, volim te. A ja, stari, bro, pijesu, da ovo nemam nervira. Ljubi mi, decu, vidimo se sutra, ajde. Ajde. Ćao. Volim te. A ja, ja ću barla. Pa da li si realno, brate? Tu se loši, brate. Je se to kameni tu u potvrdini, piše neki lik. Ne. Brate, jel mogu ja na push pauzu? Nije mu dobro. Evo. Može Draško da me zameni. Puš pauza, molim. Naporan je, brate, ko crna zemlja. Evo mali Emin. A Emin? Pa on je mali, ne on je mali. Brate. Ne, na mom kanalu sa Draškom, ajde. Si ću ovo na pušavanje. Hoćeš ovaj sljedeći izazov da je okreneš i da pitaš da ti oprosti za sve. Ne. A šta hoćeš? 100 grama. Pičkinih svaraka. Čuli ste? Šta pri pičkinih svaraka? A za deću je to ok, i onda no. Pa šta? Da, da. A za deću neko ok. Ajde, brate, čekaj ljudi, brate, ljudi čekaju, sine. Pa čekaju za novu pesmu, da ćemo da radimo ubrzo, ili nećemo. Dobro, šta hoćeš, znači ja ovako. Znači ja ako izgubim, ima da ti uradim pesmu za 3-4 dana, bit će gotova. A šta ćeš ti da uradiš? Pa ne možem za 3-4 dana, kad me grlo jebe. Dobro, neka bude za 10 dana. A šta ćeš ti da uradiš? Pa ne znam. Da pričam novog sona. Ne mogu. Šta? Da čujem. Da popijem dva.
Jednu čašu ovog soka. Jednu čašu soka. Možda ako bude kopi, pišu. Ajde, pa to je, kakav je to izazov, ti ne? Jesam. Dobre. Jesam, malo. E, slušaj ovako, možda... Slušaj, dok neš Nadu da kažeš Nadu da je voliš. I da ti oprosti. A kako da nađem njen broj, nisam je... Ali vajde da... Dobro, znači, imaš njen broj? Dobro. Znači ima dokumenta mamu da kaže da voliš najviše na svetu da ti oprosti. Može? Ajde. A ja ako izgubim, ja ti radim pesmu. Ajde. Šta meni ono da oprosti? Pa dobro, da ti oprosti, ne? Ali kad ozdravim. Ajde. Idemo... Kad ozdravim. Mali je... Dobro. Ljudi, nije fair da opet ja izgubim. Evo, sad sam se dodatno sa ženom posvađao, još kad bude vidjela ovaj live, jebaće mi kevu, da ne psujem i živim. A treba mi zbog dece. I ako nisam sa njom, hvala, brate. Imaš ove 061? Evo, našli smo broj, okej. Okay. Da Tila je 7, hvala. Što misli, da će da se napuši Nada isto? Oće. Znam. Oće. Debel. A, posle kad završimo mečeve i to šta imamo, mi ćemo da snimimo odavde ti odavde, razumeš me? Mi ćemo to da iskoristimo na YouTube kanalu, pošto mnogo zloupotreba ima. Pa pusti muziku tamo. O što si otvario vrata, znaš što ložimo? Još tam bez čarapa. Pa ne mogu, to mi smrde. Ajmo ljudi, nemo da zove sad i Nadu. Ima da me napušava pola sata. Ako ima bateriju, ona voli da priča. Hvala Ivane. Hvala svima, nisam pročito pre toga. Zatvorite vrat. Pa džabe ložim. Pa kad izađeš, uđeš, zatvori vrat. Pička mi se zavljena. Obu čarape budalo. Hvala, brat, te sile. Sedam. Beži mi peo. Ajmo braćo do pobede. Da se dere eksperimentov. Da ne zovem Nadu, sad i ona da me nap... Šta je ovo, brate, bilo sad? Jebote, je moguće da je čovjek, brate, napustio meč? Kakav je ovo mentol, jebote, ne mogu da verujem. Gle budalu, brate. Ušto sam prekino meč, Draško se prikačio nitec. Sedam u koče. Pa da li moguće pusti mentol, jebote? Pa jest. Nije, nije on mentol, izvini. Tako ga zovu. Dobro, ajde, brate, jebote, znači jebamo ljude. Ponavljamo meč zbog mento, o, kako, tako ga zovu. Luka, hvala. Aj, bre, jebote, nemoj se jebote. Ajmo ljudi, mi možemo, mi možemo, malo pre smo vodili, ljudi, Draško upropastio stvar sa internetom, mi ovo možemo, Mrko je, hvala, nemoj da žurite, čuvajte za kraj, te bolje nagrade za kraj da pobedimo, jer ja se to ne razumem. Tu vas sam pustio golubo, brate moj.
Hvala, hvala. Pozdrav Jadranka Denčić, bili smo sinoć u live i pre neki dan. Pozdrav sestro Petre, hvala brate. Ajmo, imamo mi fore, imamo. Ajmo, malo pre smo vodili, šta je problem? Ajmo ljudi, u zadnji čas čekamo vol i onda ćete znati kad se snima pesma. Idemo. Neko nosi pjevo. Loš mi, šta mislite, Nata spala sada? Ne, veli. A? A ti opet ideš na to da ću ja da izgubim. Pa da. A opet sam vodio, brate. Pa red je jednom ja da pobedim, ljudi. Aj sad me posvađati s Nadom. A o kure, da ne lajem. Treba mi drži predavanje pola sata. Ajmo ljudi, čekamo za kraj. Onaj voz, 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 voz. Idemo da pobedimo. Red bi bio da ja još jednom pobedim. Da ja jednom pobedim večer. A, strile, sedam, hvala. Kako mi stoje onaj šešir. Alo, ode mi. A tamo je inbox, aha, dobro. Evo, čuješ, kapiješ. Srle, srle, sedam, bravo, brate. Žabe, zovete ljudi. Telefon je iskučen. Srle, sedam, hvala, brate. Možemo mi ovo, možemo da izguramo. Ajde, nemojte da se svađam i samo nemoj Nadu da zovem, ljubimo. Ajmo u zadnji čas, ljudi, nemoj da zovem Nadu, jebaće mi kevu. Hvala! Hvala, hvala! Ljubim vas, loš mi! Ajmo! Još 7 sekundi! Ajmo ljudi, ljudi, nemoj da zovem Nadu, jeba ću mi kjeru polosti. Raste, nemoj da vrlo. Sve vas molim. Znači, ja se tebi dođem pesmu. Mora da ubrzaš, čim je prođe grlo. Hvala vam puno. Znači, ovih dana, čim je ozdravi grlo, u studiju sam produkcije Zale Production. Pesma Rakija, ja zovem Rakija, drugačije će da se zove. A može da nam kaže... Slušaj, ovako, gledaj se ovako. Isti izazov, samo što sada stigneš sam protiv sebe, znači, ako izgubiš, zoveš Nadu i govoriš je to da je voliš. Može. Dobio si pesmu, brate, šta hoćeš, dosta, brate. Ajde. Ajmo. Pa šta sam dobio 3000 evra? Pa nije 3000. Malo jače, dobro. Pa ajmo, toliko košta. Da se ne kaže da je volim, ajde ljudi, ajmo, ajmo, ajmo. Ne, ljudi, ima pola sata da me smara, ali dobro, ako izgubim, ako izgubim, šta da radim? Uglavnom ide na ovaj hit, čim mi prođe grlo. Eto. Gasite muziku. Znao sam, znao sam. Znao sam, majke mi moje. Sad će da me davi pola sata. Ostanite u programu sa nama. Pola sata sigurno.
ako imamo toliko kredita. Moram samo u WC da šatim, odmah se vraćam. Ajde, pozdravim. Nemoj da boli još. Samo smo je cimnuli. Idem samo do WC-a, ostanite s nama, bit ćemo sigurno pola sata sa radom. Najepo sam. I da popijem lek za smirenje. Ajmo. Zove. Nema da se javno, nema kredita, prekini. Prekini, nema kredita. Okej. Okay. Deci, kopi, šta ima, brate? Nema ništa. Murija, juri me, Murija. Čekaj, zove ne. Šta se radi? Ništa, evo. Ništa, dosta. Dosadno, a? Samo se. Dotišao je u WC? Da. Da, piši. Oni jebate ti kreditu. Ajde, loš mi, brate, ajmo, brate, kasnimo, sine, kasnimo. Evo, sad će. Evo, loš mi zove. Ajmo, loš mi, sine, čekaj ljudi, brate. Evo, loš mi. Evo, evo. Evo, evo te, loš mi. Uspostavljam u vezu. Ajde. Ja idem na put pauzu, ljubite, brate. Da? Gde si, mama, volim te puno, šta ima, ovde loš mi tvoj brat, sin. Tvoj brat, alo mama, ovde tvoj brat. Jedi Kajinu pičku. Što to bre, Keva? Šta radiš, kako si mi? Nemoj da mi uznemiravaš. Što te uznemirao? Pa šta ti ja radim? Jedi govna, ne uznemiravaj me. Pa burek mi je jeftini. Molim? Burek mi je jeftini. Lepo ti pita šta radi, šta me od mene pušavaš? Probat ćemo ponovo. Ne. E te blokirala sada? Prekinula. Aj se mu htjela. Probat ćemo sad trećeg broja. Postanite na vezi. Čuli ste šta mi je rekla, ovo ćemo da snimimo s obe strane. Da ne bi drugi puštali pre nas na YouTube kanalu, pošto nema muzike. Zbog mojih autorskih prava i naših. Više to ne dozvoljava. Ti pustio muziku, čoveče, moraš uvijek da ti ide muzika pozadnje, to po sam ti rekao. Ne mora sad kad ja snim, puštam odmah YouTube. Pa nisam ja ni ugasio. Pokušat ćemo sad trećeg broja. Sa tvoje keva mene zove, znaš? Pa da, zato je zauzeta. Da, svoje mene. Pa javi se ti da pričam jasno. Debri ima da me ubijaš, luda. A mene može. Dobre, ja sam je pa brate, je bolje da napuši tebe nego mene. Pa da, ti ćeš to lakše da podnesem. Ma, da više ne mogu ništa da podnesem. I dalje je zauzeta. E, slušaj, imaš broj od Aneta. A? Ne. E, čuješ? Nemam. Nemaš. Nemam.
Kad sam menio telefon, nemam brojeve. Pogotovo njega, nemam. Nemam sigurno. Dobro, ajde, koji ću sad duriš izazov, ajde? Pa daj, brate, pošto samo rekao sam ja... Ti, a? Pa javila se ona, čuli smo se. Vidjet ćeš, evo, snimili smo razgovor. Ajde, pa, brate, ja sam dva puta izgubio. Šta radiš to? Otkud ja znam da su? Cigare, jebote, nisam... Slušaj, evo otiš ako izgubiš da pozoviš Radeta Mazalicu. Ne, on treba se uključi uživo sa nama. Pa neće, neće. A mora ga, prvo mora ga pozdraviš. Ne, šta da ga pozdravim i ti znam ko je. Još toliko me zajebavaju za njega, ja ispadam gej i ostalo. Dobro ću da zoveš Baltazara i da ga pitaš šta radi i ideje, nema ga i to. A, imamo broj njegov, režija. Studio. Nemamo njegov broj. Zoveš, nemaš njegov broj? Ne. Sako ima on neki pošalje. Ali možeš ti da pošalješ broj, znaš kome treba. Pa kako da pošaljem kad sam u live-u? Pa to, pa te, dobro si me pitao, kako nemaš broj od ovo? Onda nosiš dva telefona, dva telefona. Da mi onda... Draško, nismo te pitali ništa. Uši. Lepo si vas pitan. Ajmo jednu muziku malo u pozadini. Dok se ne dogovorimo šta ćemo. A možeš ti je poslati skokoć na YouTube kanalu, bit ćeš kažnjen. Ne, postavit ću ja tvoju mamu tamo gde treba. Baš je voli. Koliko sam miri broj? Čekaj, nisam da čuo. Šta si rekao? Kao? Koliko sam miri od bata? Dobro, broj. Dobro. Ok. Rešeno. Da ga pozoveš i da mu se izvinješ. Čuješ? Da mu se izvinješ i da, da ti oprosti da mu kažeš. Ajde se, počekaj. Dare tu. Ma bre, Baltazar. Baltazar. Da. Što ja da mu se izvinim? Pa dobro, ajde, to ću... Bili ste u svađi, bili odmah. Bili ste u svađi, ajde. Idemo. Ja da se izvinim, Baltazar. On treba meni da si izvini. A ovo je mali kopij, brate, je pokazao broj tvoje kjeve malo pre u live-u, brate. Kako? Pa, slučajno pokazao. Pokazao ti broj moje kjeve u live. Ko si telefonom. Pa sad će da mi te kjebe kjeve. Ja moram. Ne mogu toku u pamet. Manji malo, rekao. Nisam te čuo. Ne mogu da okrenem kameru, nešto mi baguje, nema veze, ajde. Pojačaj malo, bre, ne toliko. Znači, ako izgubiš... Ajmo, ljudi, mi možemo, možemo. Ako izgubiš meč, zoveš Baltazara, izvinjavaš mu se i da ti oprosti. Hoćeš da ga poljubim? Može u dupe, ako može. Pa tražit ću zamenu, pošto ja to ne radim. A vidit ćemo u klipovima ko to radi. Pa to Graško radi. Kad budu izašli klipovi.
ko koga ljubi u dupe. Pa Draško voli... Daj da mu zove, kad izađe taj klik. Ne. A nema više šuki. Jesi rekao ima za 5 dana drva? Jel imate jaja u kući? Ne. Imamo, ali stoje dole. Imamo 2, 4, 6, 8, 10 jaja imamo, ali ne može da se otkače. Kako ne mogu se otkače? Pa prirodna, a između je paka. Ljudi, ljudi, ja se moram da pobedim, nema smisla. Eto, zvao sam ih na lagu, zvao i Kaju, znači nema smisla. Kaže, sad sam se čuo sa Nadom, zove policiju. Evo, ušao sam se. Ušao sam se, veruj. Ja nisam lopov i kriminalac, baš sam se ušao. Nijednu uvredljivu reč nisam rekao, što imam snimljeno. Tako, rekao si da je voliš i ono čeka djeliš govna. I ona čak mene napadala. Tako da, ne može mi niko ništa kad radim pošteno ko svaki građan. Ko to radi, tako ko ja. I koji zna zakon, bar malo. Nado radice, moja mamice. Hvala, hvala, brate, ajmo, imamo šanse da pobedimo, ljudi. Ako ćemo još jedan meč da imamo, mi moramo da pobedimo, ljudi. Gore za moje pratijac imamo i 213 sada. Imamo šanse. 215, pardon. Imamo šanse da oduvamo. Nema šanse, nema šanse. Produkciju da bi imali još jedan meč. Inače, šta da vam kažem? Lako, noći vidimo se. Sutra teško, sutra radim ceo dan. Ma šta radiš, ne laži, molim te, bre. Ne lažem. Gdje se do pola dana? Ja zakazam sve. Ja mislim da ćemo mi da pobedimo, hvala. Zadnja šansa da pobedim, ljudi, ajmo one vozić. Ajmo da bi igrali još jedan meč, inače ovako, šta, glupo je sad, napuštamo, jebi. Kako hoćete, mislim baš mi. Ajmo, ajmo. Ajmo još jedan meč, ako hoćete, ali moram ja da pobedim, ako ne, to je to za večeras. Brate, mogu... Hvala, braćo! Još sam sa vama, još sam sa vama! Inače, ne bi bio, ja kad kažem, to je to. Ne lažem, hvala, brato, ovo što je potpuno u zadnji čas, postavljen šešće, ne znam šta sve. Hvala mu puno, od srca. Dobro, 2-1 je. Alo, sine, 2-1 je, znači, hvala. Još ima šansu u tebe. Ajde da čujem sad novi izazov. Neću. Kako? Kažem 2-1, igramo do 3, da čujem novi izazov. Pa moram da pijem sok, brate. Ne može sok, nešto je nešto jače. Pa sada se brijem tamo, mrzim. Hoću da se obriješ? Pa da, morat će i da mi nose i lampu i kameru. Pa dobro, ako hoće, pitaj. Hoće, bo! Ti mora mi nosiš samo svetlo. Ja ću da te obrijem. A jedan će da nosi moj telefon da me snima kako se brije. E, može? Može. Može, izazov je neklačen. Ajde.
Krenuli smo. Znači, šta je izazov? Prijanje. Moje brade. Samo brade. Sam ću lično da se brijem. Jedan će biti kamerman, jedan će biti svetla, lampa. Ako izgubim. Mamu na salamu. Pustite malo muziku, pozadinu. Uva produkcija. Uva. Da, kako ovdje uživam, brate, ovdje pušim pljugu, ti ne možeš da pušiš pljugu, ništa, gledaj, uživam, brate, ovdje. Pijem Sokić, pijem Sokić, pušim pljugu i podjebavam tu, gdje ćeš bolje? Pa zdrav život, boli tu. Pa šta, pa jebi ga, kako ne. Samo pozitiva, ljubite, brate. Ajmo, ljudi. Aj, nemojte večeras da se brijem. Planirao sam ujutru. Znam da treba da se obrijem, znaš. A nemojte, uživo, braće. Imamo šanse, ajmo! Ajmo, živjeli si. Ko ste pesmu pustili? Trebamo neko malo mlađi. Kome? Daj, pusti neku normalnu pesmu. To je ženska pesma, nije muška. Idemo. Imamo šans, imamo šans, ajmo! Ajmo! Ajmo, ajmo, ljudi, imamo šans, imamo! Ajmo, žalost mija! E, a posle ovoga uključujemo Radeta Mazalicu u meč. Moramo. Uključujemo ga u meč. Pa morat ću se obrijem ako izgubim, pa dok se istuširam. Pa kada ti misliš da radimo celu noć? Gospodine. Ne. Posle ovoga radimo sa Mazalicom. Ali ja posle brijanja kad to operem, stavljam pomade i ostalo. Pa mora da spržneš. Pa pola sata ostoji. Jer imam malo ekcema, vidiš. Mora budeš za rajte sređe. Neče. Mora da bude spreman za Radeta. Deo je Rade Mazalicu do malo pre Kinja, sad ga nema. Ako pobedim, idemo sa Radom Mazalicom. Javi se Rade. Ako ne. Ajde. Ako pobedim, da se ne brijem večeras, nego ujutru, onda ću da se uključim sa Radom. Prvi put da ga upoznam, eto. Ajde, Rade, gde si bre, čoveče? Iako on to radi sa maskom, ali dobro. Bar da čujemo glas. Ja završimo tu priču više. Ajde, ljudi, pa nije fora. Pa nema se, prije me. Ljudi, ako izgubim... Nećemo večeras biti sa Rade Mazalicom. Vi kako hoćete. Ja ne ucenim. Ja dok se obrijem. Imam tvrdu bradu. Dok se opere. Dok namažem pomade. Dok prdnem. Nema ništa dalje od vas. Ja ne lažem. Ja znam svoju proceduru. Kamo seća da mi ovako jaka kosa koju nemam, nego brada koliko mi je jako. I dole mi je jako. Ako izgubim, nema se Rade Mazalicom ništa. Večeras.
morat ćemo da snimamo to kako se brijem i to vam je to za ovakvu noć. Sami ste tražili, to je to. Ajmo, ajmo, sve spriješ. Imamo jedan na kamer. A jedan na lampi, nema sve. Ajde, ajde, na lampi, ajde. Ajmo, što ti? Evo ti na njena. Aj, ja ću lampu. Ti kameru. Tebe kameru. Ma nisam ga ja blokirao, bre, bio je malo pre tu. Da, mene se sebe se... Tamo je nesto. Sebe se vidio. Aha, ok. Zabrna taj, mislim, još 4 dana. Pora sestra. Daj mi sve. Čekaj, skinemo. Evo, ne, nemam pojma, brate, neka scena kao neko nasilje, nešto bez veze. A mi smo pre toga isto jedan strajk. Isto neka glupost. Smaraj, brate. Ko će od školu? Znači, zadati obi. Ne. Nije na što. Gde se briješ na majki tu ormaru, šta je to? Tu mi je gledalo. Ne valja nešto. Mama, gore diži. Ali, još nemaš ni dlake, ti mene govoriš. Pa šta je lupaš ima da je spokvariš, čovječe? Pa mora da istresam, vidiš šta da radi. Čim dobije batine, radi. Ovo ne znam da se lupi. To je to. Skloni cigaru, bre, Miloše. Skloni cigaru, bre. Daško, skloni cigaru. Šta skloni? Cigaru. Je Daško brije tuki sa tom mašinicom, a? Ja mogu da završim malo, po poslu da pričam. Ajde, ajde. Ako vam ne radi mašinica, ovako se popravlja. Ja mislim da Hose brije muda s tom mašinicom i bulju. Jeste, juče sam ga vidio. Zvani još mi. Nemoj mi u oči, seti mi vam, ovde. Pa ne vidim ovde ništa. A šta se svetiš? Pa da dobijem obaveštenje kad mi banovan YouTube, brate. Moj, ja mu dobijem ništa, brate. Da vidim ovu stranu delimično. Čina na pamet. Od ono telefon drži ga, ne znam da ga drži. A ima tamo kačun na Patreon, znači imate na Patreonu klipove. Još 4 dana. Kako mi ide u oči? Ne vidim ništa. Moram ne. Ništa ne vidim. Ja ništa ne vidim, stvarno. Mane, ja da to vidim. Umete da držete tu lampu, bajko, bolje bi. Ne vidim ja, ništa. Ja nemam lampu ovaj. Sve idem na pamet. Do lampu jebote, ne može da drži. Ili mi biješ u oči, ne znam, ne vidim. Ja sebe ne vidim.
Ovaj majke mi ne. To sve radim na pamet. Pa je, je. To treba, je. Daj spusti malo tu lampu, idi iz ovog ugla, znači svetiš, e tako. Opet se pomeni. Šeba ću zub, znači ne vidim. Ja vidim vas, ja ne vidim sebe. Ma gora. Bolje da mi ne svetiš. Pusti je gore. Imaš u sobu. Pa imam. To ću da popravljam. Ne vidim ništa. Kako si smotan čoveč, nemoguće nešto. Dođi pa se ti bri ovde. A imaš senk, imaš dva reflektora gde ne treba da stoje. Dođi ti se obri ovde. Imaš. Ostalo je malo da popravim. Ali ovo je muslima nema. Kaki su bolesnici, brate, sve. Ovo nema nigde, brate, majke. Gde je sada, što je bilo? Povraća. Povraća? Da. Ajde, budem da škola. Ajde, tu. Šlapu ko kurac držiš. Pogled mi jedan su, pogled drugi. Osmi. Evo, sad je osmi u novom izdanju. Daj, Nikola. Daj mi, treba pomadu da mažem i ostalo. Pogledaj mi ovaj zulu, pogledaj ovaj. A dobro, to namestiš sutra, dobar si, dobar si. Jer imate pastu za zube u kući, nemate? A de znam i ne zanimam. Ja ne radim više mečeva, rekao sam. Ako izgubim, to je to. Hoćeš nekog drugog. Nećeš više. Ja sam najavio, ako izgubim, gotovo. Gde je kopi? Ja moram sad pola sata da mažem ovo što sam obrio. Ti kopi da obrijem i ovo. Ajde. A čekaj da ga pitam prvo. Hoćeš ti jedan meč? Važi. Ali, slušaj, ako ja izgubim, ja ću da ti kupim patike. Ok. A ti, ako izgubiš, od sutra krećeš u školu, je može? Može. E, obećavaš? Do! Do! Može. Sigurno? Ajde, produkcija! Da. Ajde. E, si prihvatio? Znači, ja ako puknem, kupujem ti patike, a ti ako pukneš, ideš u školu sutra. Ajde. Do, produkcijo! Ajde, produkcija! Ma da su ti već kupili dosta, ali dobro, nećemo to. Ajmo, produkcija. Znači, sutra u školu ako izgubiš. Ok. A ja idem da vidim da li idu u školu. Tako je, ti ideš u inspekciju. I snimit ćemo. Tako je. To! Ajmo, produkcija. A Miloš, mora budeš pored njega, ti je, znaš. Znam. Zato što ne smo, ja mislim da ne smo i deca, brate, u lajvu. Dobro, dobro, tu sam. Pa znam, ucenjuj sve šim. A ti kopi ne voliš školu, ne voliš, a? Voli, ono što. Voli, ne voliš, vidi, voli, mnogo voliš.
Neuspeha. Kaže Pirke da ga vodi u školu. Hoću malo sutra. Kopije, imaš, imaš ranac, imaš sve. E, čuvaš ovo sve, čuvaš? Dobro. Nisi bacio? Ima i gore. Ima gore i svetski, sve smo mu kupili. Znači, ako izgubiš u školu, no, sutra, u sve mu idu. Pa da li ide ujutru? Pa idem tamo, kada ti počinje, 8 nastava. Kada ti počinje nastava tamo, 8 ujutru? Od 9. Da, od 9. Kako, od 9, svaka škola bro, od 8. Ujutru oko 8, da. Bićemo, bićemo mi u 8 tamo. O, makad ono. Sutra, sutra idemo u inspekciju, idemo da ću u školi, sine, sve mora, znaš. A nešto mi Draško miran, brate, nema čokanja više, a? Spava. O, hvala Bogu da je zaspao. Pa nije, tebi. Ovoj kule, da sam ja zaspao. Nešto nam je ljuta princeza. Tebi možda. Možda je dobila. Tebi možda jeste. A, Miloše. Ne, bre, šta? Kažem, nešto nam je ljuta princeza, možda je dobila. Slušaj, sine, brate, ležim zato što izbegavaš mečeve sa mnom. Zato što se plaši, stava si. Ko? Dušan. Ma nije nego si naporan kad prebaciš, brate, ovo ubijaš. Pa nije, nego se mi pobjede slikat, šta ima s tobom više, ne je potrebno. Ajmo, ljudi, imamo fore. Ja mogu, slušaj, ja mogu da pobjedim Bajdena sad 5 puta, Bajdena, Vučića, sve kurce ostane. U redu je, alo. Alo je prebacio. Nisam prebacio, ne možete da se takmište sa mnom. A, loš mi šep, nema zubljeno u pasnici, ja. Pa nestalo mu gorima. Ono, to kinte. A malo je presisao, presisala dizna malo. Curela sa strane, presisala dizna. I motor blokira onda, razumete? Dobro, dobro, odlično. Ja mislim da se lepo obljapio. Yes. Sutra ko vidiš u školu? Mnogo mi je žao. Nemojte, ljudi. Ajmo, prvo nove patike. Ljudi, pa onda škola. Pa da ima dobre patike. Ali dobro, nemoj da ga onda. Ajmo da pobedi. Ajmo! Sutra bit će prvi dan učionice. Pa prvi dan u školi radi dan, ja. Pa to je nešto najgore. Ja sam uvek jedva čekao ponedeljak. Što, brate, je bila žabe klopov u školi, šta? Ja sam išao zbog devojke jedne. Ma daj, čuti, ne laži, volim taj. Ne lažem, simpatio sam. Samo zbog toga sam išao u školu. Koju si ti? Ovako ne bi nišu školu. Gde ti šu? Izbog društva, izbog društva. Nisi jebo, ništa ima 3 godine. A kraljer je deristo. Ne, nikad. Ajmo! Može. Tamo idu ovi. Udare mi malo. Imamo šanse da pobedimo. Ajmo! Nemate, nemate. Da gupimo ajmo patike i da ne ide u školu. Ajmo! Znači, kopi, sutra ideš u školu, dolazimo ujutru u 9 tamo ispred škole, ne budeš li pio u školi, najbo si. E, pošteno? Da. E, si izgubio? Yes. Ja sam ti pomogu. Obećanje, znači. Ako hoćeš da igraš meč, mora ispunjaš obećanje. Tako je. Ja sam stavio glavu već sa šolju, svašta nešto je bilo. Gledao si. A znaš. A to pratiš, a ABCD ne znaš. E, šta ćemo dalje? Znači, ko se, Miloše, probudi ovu mrcinu, majke ti tamo, ovu na plastici, neka ustane da ga izvem. Nećemo od njega, dobro i?
Pa da ga izdujem, neka krešti, neka krešti. Daj, daj ga vamo, daj ga vamo. A vespa, ne to, sedi malo. Dođi da ti izduje. Dođi vamo. Ajde, ali na mom telefonu. On hoće na svom kamu. A? Na njegovom? On hoće na svom. Na mom telefonu. Ajde, može. Izađi šta? Ajde, da te odmah kao sisu. Ja se odjavljam, pozdrav svima, hvala vam puno. Ima vas dosta. Emino, sutra u školu snimat ćemo nove klipove. Evo ga, Draško. Uključuje se Draško i produkcija. Veliki pozdrav.